to stan majora Gašpara. A ko traži? Krstanišić. A to ste vi? Čujem da opet imate neko nenajavljeno društvance. Ili to radi posle ili zabave? Razgovor sa ministrom Jovićem daleko je od zabave. Kako ministar Jović? Pa njega su juče crveni zarobili. Ma ne budite na kraj srca, draga moja. Da? Bićemo uskoro zajedno. Shvatam. Krećem odmah. Šta? Vaša mama? A hoću svakako. Ljubim ruke. Javit ću se. Da, u redu. Pozdravlja vas gospođica Hadži Pešić. Njena gospođa mama je vaša dobra prijateljica, zar ne? Hadži Pešićeva? Da, da.